mi se javi on kad se probudi. I ja tebe. Osjećam to što osjećam. Ni da mislim to što mislim. Sve je to. Sve je zbrkano. Sada pokušavam da uradim nešto ispravno. Ako bilo šta ispravno, još može da se uradi. Što si ljud sad, Nemanja? Pa nije loše peto mesto, što fali? Drugo. A drugo je bilo? Pa koliko je bilo, trojica? Nemoj. Šalim se. Bravo, bravo, super si ljud. Super. Aha. I šta kaže ona? Pa da. Nemoj, ništa. Znala sam. E, šta je bilo sa onom bundicom? Nemanja! Ajde, polako, polako. Morate da se svađate, ne možete lepo da se igrate. Ja se ne svađam, tata. Jo, reci, ona me gađa. Dobro, ajde se upoznati. Ovako, ovo je Nemanja. Kako se ti zoveš? Pa ajde, reci kako se zoveš. Ona je Isidora, ali izgleda da sad baš i nije raspoložena. Se smrzla. Ruke su ti ledene, daj vamo. Evo moru, kaže se nisu popustile. Ako dugreje ruke, nek mi ih vrati. Pa hvala. Isidoru je tata malo razmazio. Znaš kakvi su očevi sa čerkama. A nismo vas viđali ranije ovde u parku? Ne, ne. Skoro smo se doselili. Pa, vidimo se. Isidora! Idemo. Ej, rukavicu! Isidora! Izvini.
Jao, prečas, mladene, kasno. Čekaj, žuri sad. Ma budalo, nis. Ma, pusti me. Ej, stvarno, žuri. Ej, ti vodiš danas Nemanju. Nemoj Nemanju da zboriš da daš doručak. I šta sam još htela? Ništa. Čujemo se posle. Pa gde ćeš ti? Kako gde? Tek tako. Ciao. Welcome to basic training, comrades. If you wish to survive, you will do exactly as I say. Now, get over to the table and pick up those weapons. You must be faster than that, comrade. You must get a real weapon if you wish to kill fascists. Šta sam rekao, Jozovo? Jesi noću crta, a? Nisam mogla da spavam. Ajde, oblači se da ne zakasnim opet u školu, molim te. Ajde. Tata? Molim. Ja mogu danas da ne idem u školu. Zašto? Nije mi dobro. Umoran sam. E, nema meni te fazone, Nemanja. Ajde. Ajde, diš se. Kad ću da dobijem mobil? Šta će tebi mobil? Pa svi u mom razredu ga imaju. Pa šta? Šta će vama uopšte mobil? Pa zbog poruka dopisujem. I svi se dopisuju, samo ti se ne dopisuju? Pa nije, pa još neki. Daj dva dinara bar, daj bar cigare. Tata, kad ćemo na more? Jednog toplog dana, sine. Uzim duš šume, meni sok! Uhvatite colu, s njome poče igrati rok! Ako njih se brzo osa, ako piše drugi, družina je šutka sva! Smeli dobri oni, zove greši do opodva! Treslo se zemlje celi dan! Ne znaš kim igraku! Dođe tigar, zvani kan! Čudna šuma je to! Dobit ćeš mobilni za rođendan, je u redu? U tutak na jesu. A dobro, šta da radim? Ajde, šuma. Budi dobro. Kako je udarnici? Ubijate se od vas. Nema boljeg rada od nerada, šefe! Šta je, Marko, kaži? Nije dobro, šefe. Što? Noćas je nestalo dve tone gvožđa. Kako bre nestalo dve tone? Pa gdje je čuvar bio? Kaže da ništa nije čuo. Kako da čuje kad je stalno pijen? Ili je plaćen da ne čuje? Jel ima nešto oko tendera, oko privatizacije? Hoće neko da nas kupi? Ne znam, Marko. Ja bih volio da znam, a evo ne znam. Halo. Ja sam. Šta je bilo, šefe? Tell me, what is your hobby? Pa... Maybe you like to chill out. To, yes, chill out. Izvinite, molim vas. Marija, hoćete na trenutak? Naravno. Samo trenutak. Gde? Smiri se. Samo hoću da ga vidim. Smiri se, molim. Reci mi gde je. Lekari su sa njim, vozilo mu je na fizičkom, ali bit će u redu. Molim vas, recite nam šta se dešava.
kad je bio manji, Nemanja je jako volao da me plaši. Zaljubio se na ljuljašci, onako stvarno jako i visoko, dok meni ne postane frka. Juče je bilo jako opasno. Tu su sekundi u pitanju. Srčani mišić, tu je problem. Koji auto imate? Molim? Koja kola vozite? Renault 4, zašto? Renault 4, mali dir. Tako su ga reklamirali pre 30 godina. Opasnost je za sad prošla. Ali samo do sledećeg napada. To može da bude za mesec dana, za godinu, za nedelju dana. Nema pravila. A šta misle da treba da radimo? Jedina operacija i to, Boga mi, što pre. Neko od nas, nažalost. Institut u Berlinu, tamo to rade. Doktor Weininger. I samo da vam kažem da naše osiguranje to ne pokriva. Sami snosite troškove. Koliko to košta, doktor? 26.000 evra. Znam, ali snađite se nekako. Šta da vam kažem, samo brzo. Ako ništa drugo, dajte oglas u novinama. Nekima je uspelo. Živela! Živela! I srećna nam bila! Živela! Živela! I srećna nam bila! A znaš da ćemo da pomognemo koliko možemo? Mislim, nije nešto, ali... Pusti, pa i Mladen će da se snađe. Snađe. Da ti on liči na nekoga kume da se... Da ti ja ličim na nekoga kume da se snađe. Nas roditelji nisu naučili da se snalazim. Evo, prodat ću ja ovo golf. A prodat ću ga, šta? Stari, ali očuvani, mogu da dobijem 3-3.500 za njega. Ej, hoćete tortu? Nećemo imati sad. To je besmisleno, mom. Skupimo sve na gomeru što imamo, ne vredi više od 500. Pomoći će neko. Žao mi, ali ne možemo da vam pomognemo, gospodine Pavloviću. Firma u kojoj vi radite ne može da bude garant da biste vi zaista mogli da vratite kredit. Vi iznajmljujete stan, mislim, podstanar ste, nemate nikakvih nekretnina. Evo, po ovim tabelama ovde koje ja imam i po vašim ličnim primanjima, vi ne biste mogli da dobijete ni potrošački kredit od 5.000 eura. A šta je tu smešno? Izvinite, ali ako me neko vidi da se ne osmehujem dok razgovaram sa klijentima, mogu bi da dobijem otkaz. Znate, ovo je ipak strana banka, to su pravila poslovanja. Jebi ga, brate. Gde si bila? Ja sam dala oglas. Pa nismo se tako dogovorili. Nismo se tako dogovorili, ali mi to moramo da pokušamo. To nam je šansa. Što me gledaš tako? Kako? O čemu je problem? Tvom ponosu, jel? Jel to tebi možda ispod časti da uradiš? Aj. Pogledaj novine. Pogledaj novine. Pomozite Dejanu, pomozite Sanji, pomozite... Pa ko da ti da tolike Mladene, pare? Mladene, mene nije sramota. Ne. Idem po Nemanju. Ne, ja idem po Nemanju.
izvini što kasnim. A iscurila mi je baterija. Šta je? Što si se prepala? Hvala ti što si sačekao sa njom. Ma ništa. Daj ruku. Vidimo se. Ćao. Kaži ćao. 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 Kretenka. Što kretenka? Ide u drugo tri, a mu su svi kreteni. O, Marko. Šefe. Evo ja, malo da se ogrejem. Vidim i vas muka zadesila. Pa eto, ako bude ova privatizacija i... Ili ima nešto od toga, oko tendera? E, Marko, izgleda će da bude nešto. Javila se neka belgijska firma i počeli su pregovore. Pa to će svima sve da nam reši. Pa samo da nas kupe, da otkupe naše akcije i... Bog da nas vidi. Pa, to je valjda jedini razlog što još sedimo ovdje. Pa, samo da nas kupe. Biće nešto. Osušile se. Hoćete do bifeja da sperete muku, što ono kažete? Ne, neću ja, hvala ti. Alisa, isključi telefon. Evo sad ću. Alisa, ustani. Da odgovaraš. Ne mogu sad. A zašto? Pa zato što ne znam. Ali vi bi mogli da mi pomognete. Da mi održite neki čas, privatno. Ja ne mogu da ti držim čas jer ja sam ti nastavnik, ali mogu da ti preporučim neku moju koleginicu. Ne, ja hoću vi da mi držite časove. Moj tata će dobro da vam plati. A vama bi pare sada dobro došle. Koliko ja znam. Izlazi napolje. Molim? Izlazi napolje. Ili ima nešto novo? Ma nema ništa. Gledao sam račun, nema ništa. Što si prvo sudano? Ti pomogne. Pa ne trebaš ti meni tako da pomožeš. Izvini, molim te. Izvini. Pukla sam u škole. Halo? Tata, tebe neko traži. Da. Vi ste Mladen Pavlović? Ja sam. Javljam se povodom oglasa. Da, izvolite. Mislim da bih mogao nešto da učinim za vas, ali ne bih o tome preko telefona. Možemo li se vidjeti sutra, recimo? Možemo, možemo. Dobro. Može u dva. U Moskvi. O, da, može. Doviđenja. Doviđenja. Što je bilo? Neki čovjek se javio povodom oglasa. I? Šta kaže? Pa kaže da se nađemo sutra. Vada će nešto da bude. Dobar dan. Šta ćete da popijete? Može viski? Može, može. Jedan viski za gospodina. Pročitao sam vaš oglas. Sprema se da vam pomognem.
šta da vam kažem. Ja bih vam bio beskrajno zahvalan. Svaka pomoć nam je dobrodošla. Ja bih vam dao celu sumu. Na računam 30.000 evra, 26.000 za operaciju, potrebne su vam karte i ostalo. 30.000 prilike. Vi to ozbiljno govorite? Neozbiljnije. Mi se vaš sin javio na telefonski poziv, zar ne? Da. Zvuči kao lepo vaspitano dete. Ja, eto, nemam dece za sada. Vi biste time spasli život moga sina. Ja bih vam naravno vratio novac za neko vreme dok sakupim sa kamatom ako treba. Ne, nema potrebe da vraćate novac. Ali vi biste mogli da uradite nešto za nas. Za vas? Vidite, stvar je delikatna i ja vas molim da ostane među nama, bez obzira da li ćete pristati. Da, naravno. Hvala. Postoji jedan čovjek koji nam smeta, nama koji volimo ovu zemlju, koju gradimo, koju stvaramo. Uvijek se ispreči nekog. I vi ste graditelj, pa ćete me razumeti, zar ne? Da ne dužim, taj čovjek treba da nestane. Kako ja imam veze s tim? A vi biste mogli da obavite taj posao za nas. Vi ste ozbiljan čovjek, raspitali smo se. Vredan, radan, pošten, a to danas tako retko. Zato smo vas izabrali. A se vi to šalite sa mnom? Ne, mladen, najmanje. Potreba nam je neko koga niko neće posumnjati, ko nema veze sa nama i to je sve što treba da znate. Ne očekujem vaš odgovor. Razmislite. Život vašeg sina, da život čovjeka bez kojih će ovaj svijet biti bolji, čovjeka za kojim niko neće žaliti. Jedni mudar se dve muve. Dva dobra dela odjedna. Razmislite, a ja ću vam se javiti za dva dana. Ništa. Ludak neki. Baš ništa. Ne, ništa. Hoćeš da pojedeš nešto? Ne mogu. To je danas nacrtao. Želeo sam da mi se čovjek iz Moskve nikad više ne javi. A u isto vreme osjećao sam grižu savjesti što to želi. Gdje si, mlađo čovječe? No, evo, nigde. Viđaš nekog s faksa? Gdje da ih viđam? Ovaj, htio sam da te pitam nešto. Pitaj. Imaš ti nešto para da mi pozajmiš? Ja stvarno nikad ne pozajmijem, ali nemam drugo rešenje. Klinac mi je nešto bolestan. Gde me sad nađe, jebote? U procepu sam, nemam, brate. Nemam, majke, znaš mene, da imam, nema problema, ali nemam. A šta, još radiš u državnoj firmi? Da. Ko jesi ti budala, čoveče? Pogledaj mene. Ljuštim ove džibere, gradove, kuće, cveće. Ne jebu arhitekte, razumeš? Vole građevinci. Ali znaš neko ko bi mogao da mi pozajmi pare? Koliko? 26.000 evra. Sti bile normale? Pa ko će ti dat tu lovu? Po giljama će te provale da ne možeš da vratiš. Alom, šta radiš bre to majmune jedan bre? Idiote jedan. Pa gazda će glavu ti otkine bre. Pa ti ćeš to da platiš bre, gledaj me ovamo. Pa tebi pričam bre majmune. Svi da.
ostrži. Aj srati u New Woodu. To je neki klub, ja sam ga otvorio, ono, tamo sam svaki večer. Popijemo piće, okej? Okay? Kako ti familija? Dobro. Dobro. Hvala ti, aj vidimo. 873 minus 652, pa onda staviš u zahvor. Jesi napisao to? Neće. Halo? Da. Mome. Da. Kako si? Daćeš mi ga kad završiš. Pa nisam. U stvari jesam. Ne mogu. Mislim da treba da prihvatite. Sve što vam je potrebno, ostavit ću vam ispod Brankovog mosta sa Beogradske strane, u električnom ormariću, u jednoj kesi. Pokupajte to sutra u 7 ujutru. S mobilnog je zvao. Je li sve u redu? Šta? Marija. Molim. Moram nešto ti kažem. Šta? Ima jedna stvar koja me jako muči. Možda... Možda će ti zvučati suludo ili... Ne znam, možda i glupo. Stalno razmišljam o tome i muči me. Molim te, mada me zvini, ali stvarno ne mogu da slušam sad što tebe muči. Prestani da osluškuješ sebe. Moramo nešto da uradimo za Nemanju. Znao sam da ćete me poslušati. Pištolj je napunjen i bolje da ga ispraznite dok ne dođe vreme. Ostalo uputstvo i avans naći ćete sutra u svom poštanskom sandučetu. Ukoliko vam nešto ne bude jasno, ostavite mi poruku na adresu Miloš Ilić, poštanski pretinac 418 11000 Beograd. Ovaj papir odmah uništite. 22 Povaka 04. Da, ja samo hoću da vidim da li ima nekih promjena na računu. Da. Nemanja, nemoj da trčiš. Ništa. Pa ne trči. Dobro, prijedno. Mladene? Moram do WC-a. Mladene, otvori, potekla sam se.
Mladene. Evo! Šta si radila, Lene? Pusti me, sama ću. Više neću da idem u školu. Zašto? Zbog oglasa. Kakvog oglasa? Znaš ti dobro. Znaju svi u školi. To vam je akontacija. Ostatak ćete dobiti po obavljenom poslu. Klijent je vlasnik firme Mapex Trade. Odlazi od kuće ujutro oko 9, vraća se uveče iza 8. Posao obavite što hitnije. Šefe, mi smo u štrajku. Dajte mi jednu lozu, molim vas. Marko rekao štrajk. Daj bre, bit će za šefa. Dobro. Ovi Belgijanci misle da smo mi budale. Ponudili neki jad i bedu za akcije. Pa to je smešno. A mi smo bili najbolja firma u građevini. Nema prodaje bez nas. Ne smiju da prodaju bez nas. Valjda. Rođenom detetu ne mogu da pomognem.
nisam nikakav otac. Nemoj tako da govoriš. Šta sam pa ja učinila? Kao da imamo neki izbor. Ključe od kola. Jakni su. Zovite doktora Lukića! Zovite ga! Za sad je sve u redu. Za sad. Ali je najsigurnije da ostane kod nas. Napadi postaju sve učestaliji. Operacija što pre. Hvala vam što ste došli. A koje boje je vaš Renault 4? Crni. Moje beli. A možemo li da vidimo dete na trenutak? Samo na trenutak. Šta ćemo da radimo, mladene? Rešit ću. Thank you.
A danas sam lekar. Nemanja? Sestro! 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 Doktore, puls pada. Ovako bika adrenalina, 1:10, brzo. Kiseonik. Molim vas. Jukoviću! Ko si bre ti? Nemo da ti jebe mater, jesi čuo? Nemo da ti jebe mater!
Šta radiš ti tu? Htio sam da... Došao sam da se istuširam, pa da dađem da ti pomognem. Se istuširaš? Da, isprljao sam se. Mogao je da umre. Ko? Šta se desilo? A šta je sa tobom? Šta se desilo s Nemanjom? Imao je napad dok si ti ne znam šta radio. Isprljao se. Ne razumeš. Imaš nešto da mi kažeš? Zašto ćutiš, mladene? Bežiš, sklanjaš se samo da ne gledaš. Šta? Je li ti tako lakše? Reci nešto, čoveče, ne mogu više sama! Skloni se od mene, molim te. Molim te. Nisam bio više isti čovjek. A nisam mogao nikom da kažem. Morao sam da budem ja. Koliko god mogu. A kad napraviš crteža da ispunimo ceo ovaj zid, idemo odavde. I to avionom. Obećavaš? Obećavam. I ispunit ću. Kao što sam i ovo ispunio. Mobilni! Sa kamerom! Dakle ti pare? Vječna ja pamjat, vječna ja pamjat. Teško je oprostiti se od brata. Teško je. Svi vi znate da je Petar bio dobar čovjek. I kako je samo voleo Jelenu i Sidoru. Ali mnogi su mu zavideli. Unesrećili su ovu porodicu. Udarili su na ono najsvetije. Ali takvi ne mogu daleko. Brate moj, kunem ti se. Prevrnuću ovu zemlju. Krvlju ti se mojom zaklinjem. Do 40 dana osvetit ćemo te. Neka mu je večna slava. Bog dušu da mu prosti. Sada pričam. Imam čas englesko. Aj, čujemo se kasnije. Ćao. Sigurno se pitate zašto je taj ram prazan. Ne. U stvari, da. Znate, moj tata je kolekcionar. A taj ram tata kupio u Parizu, prošloga leta. Dao je za njega 30.000 eura. I sada tata traži sliku koja će da bude dostojna tog rama. Pozvani korisnik trenutno nije dostupan. Molim vas, pokušajte.
Otvori gore. Šta je bilo? Ja sam pristala da dajem te časove, jer sam pomislila da taj čovjek može da nam pomoga, da nam pozajmi. Bilo šta nema smisla. Ja ne znam šta mi radimo. Mi treba da umremo, to se očekuje od nas. Marija. Ti ne znaš kako izgleda taj stan. Tamo svaka stvar vredi koliko i Nemanjin život. Vidjela sam jedan ram. Marija, molim te. Kad bi samo imali taj ram, sve bi bilo rešeno. Ne, ti ništa nisi razumeo. Oni treba da žive, ne mi. Mi treba da crknemo, da izumremo. Ti ne razumeš. Ti ništa ne razumeš. Mladene, šta je sa tobom? Ako neko zove, dolazim za pola sata, neko obavezno zove ponovo. Izvinite. Poslao sam pismo na poštanski fah 418. Pa sam hteo da vidim da li je podignuto. Žao mi je, ne dajemo takve informacije. Pa dobro, ali molim vas. Čovjek je preko oglasa tražio pomoć za dete, za operaciju. Pa sam hteo da proverim samo da li je podigao. Eto, zato je hitno. Mislim, radi se o detetu, razumete? Ne postoji 418. Nije dodeljen korisniku. Čovjek me iskoristio i nestao. Nisam mogao da ga pronađem. Jedino što sam znao je da je poznavao Petra. Budi sa mamom, sad ću ja dođem, idem po kola, ajde. Isidora. Tu je u hodniku. Popila sam malo više bensendina. Htela sam samo da mi bude malo lakše. A ovi ovdje misle da sam htela da se ubijem. A nisam. I ti mi ne vjeruješ. Verujem. Mog muža su ubili, vjerojatno si već čuo. Pune novine koje kakvih članaka. Moram to da sklanjem pred detetom. Samo nemoj da mi izjavljuješ saučešće. Ne mogu to da podnesem. Dosta mi je toga. Svih tih lažnih prijatelja, pune novine, čitulja.
a neko od njih ga je ubio. Ubeđena sam u to. Izvini što te opterećujem. Ali za mene je toliko važno da mogu da razgovaram sa nekim ko nije iz te priče. Izvini. Znam da gnjavim. Ne. Slušam te. Znaš, svi oni znaju samo jednog čovjeka, samo jedno njegovo lice. Možda ono i nije bilo najbolje, ja ne znam, neću da znam. Ali ja sam znala mog Petra. Moju ljubav. On je prema nama bio divan. Izvini. Izvini. Ako je tebi malo bolje, ja bih morao da krenem. Nemanja mi je u bolnici. Jo Bože, pa šta mu je? Pa srce. Mora na operaciju u Nemačku. Iako ja ikako mogu nešto da učinim za tebe. Moram da krenem. Stvarno. Moram. Majmune, šta radiš to? A morao sam, druže, jevi ga. Pa dobro, nije strašno, šta? Kako ti zajebavaš? Dobro, bre, uzmeš, opereš kola, imaš pare, jebude. Imaš ti pare, a? Da se nakrao tata malo podao sinu. Materijalna šteta, tuča, krivična prijava. I šta mi da radimo s vama? Je li, Mladene? Ubio sam čoveka. Molim? Kažem, ubio sam čoveka. Zove se Petar Ivković. Gdje je tata? Radi. Nije bio ni juče. Slušam vas. Ja sam ubio Petra Ivkovića zato što to jedan čovjek tražio od mene i obećao mi pare. A meni je potreban bio novac za operaciju pošto mi je sin bolestan.
ubio, a taj čovjek je onda nestao i nije mi ni pare dao. A taj Petar Ivković, on ima ženu i dete, čovjek i... Vladane Pavlović, slušajte vi sad mene. Ubistvo Ivkovića je ozbiljan slučaj. Nemamo vremena, niti želimo da nam istragu ometa bilo kakva besmislena priča. Izvedi ga. Jer ima još nešto. Marija, pusti me, ne mogu sad. Šta si to radio, Mladene? Ne znam. Ne znaš? Ne. Šta si bio pijan? Valjda. Šta kriješ od mene? Govoriš doktoru, ćeš uskoro doneti novac, nestaneš na ceo dan, noć. Dođeš kući zubijan, pijan, ponašaš se kao neki slabić. Prestani, Marija, molim. Neću da prestanem. Kako možeš sad da nas ostaviš, Mladene? Prestani, rekao sam ti, ne znaš. Neću da prestanem. Ti ne znaš. Ne znaš ništa da pomogneš, ne znaš ništa da uradiš. Samo znaš da lažeš. Lažeš doktora, mene, lažeš svoje dete, nisi ni za šta. Šta trdiš to? Nemoj mene da trtaš, molim te. Ne, ništa dvije. Još pričao, umrećeš i ti i tvoj sin, ili ti jasno? Sve, ništa se ukopao. Ne gledaš. Šta trčiš, buda? Nisi mi se javio. A zašto mi trebaju pare, hitno? Mogao bih sada te ubijem, ali neću. To bi tebi bilo lako, ako ne budeš dobar. Pustit ću dete da ti umre, a ti da gledaš. Jasno. Jasno. Care, da operem ima da si... Staj, šta hoćeš? Aj, neki dinar, aj. Prestani da se glupiraš. Saberi se. Sačekaj trenutak. Ko ti rekao da pereš? Briši, bre! Zovem te u ponedeljak da ti kažem... Mesto i vreme ide da dođeš po novce. Si mi razumeo, Mladene? Jesam. Razumeo sam. Cigar, daj neku cigar! Evo, maj! Oj, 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 oj! Pusti me u pičku materinu! Pusti u pičku materinu! Pusti me! Boli pica ti materina! Pusti! Zašto ti ideš, mamu, kjer?
Šta radiš to, magarče, jedan, bre? Šta radiš to, bre? Pa ću ti mateći ga. Šta je, bre, šta svirate? Šta ću da uđem? Radiš to, Marija? Odlazim. Biću kod mome i Danijele. Nisam htjela da ode, Mladene. Ali izgleda da moram. Molim te, reci mi, šta se desilo sa tobom? Ne znam kako da izađem odavde. Potreban si mi, Mladene. Potreban si Nemanji. Biće sve u redu. Još samo malo, biće sve u redu. Zvala je neka žena, Jelena, kaže da te zna iz parka. Insistirala da priča sa tobom. Šta si joj rekla? Ništa. Da ne znam gde si, ništa radiš. Stani. Stani! Molim te, pusti me. Molim te, samo me pusti. Nemoj da ideš, Marija. A zašto da ne ide? Nemoj, molim te. A zašto ne? Uđi, momo. E, ćao, ljudi. Ma ne ideš, ne ideš ti nigde, nigde! Možda da me udariš? Marija, kad te molim, kad te molim, nemoj da ideš. Ajde, mo. Gde si? Jesi dobro? Jesam. Izvini što ja ovako, jel mogu da uđem? Ne brini, neću da se onesvestim. Daj, izvoli.
Adresu i telefon sam dobila u školi. Raspitivala sam se. Znam sve. I hoću da pomognem. Znam kako je kad izgubiš ono koga voliš. Meni taj novac ne predstavlja mnogo, a tebi rešava sve. Ne. Nemoj, molim te. Zašto? Želim da pomognem. Samo idi, molim te. Samo idi. Manja, otkud ti, sine? Šta je ovde bilo? Ma ništa, kako si došao? Peške, a gde je mama? Otišla je do mome i Danijele nešto. Ajmo u tvoju sobu. Svađali ste se? Malo. Ja sam se sve kriva. To je zbog mene. Nisi ti ništa kriva. Ja sam kriv. Ali moramo večer da se vratimo u bolnicu. Neću. Nemanja, nemoj se svađamo, molim te. Pusti me da ostanem s tobom. Samo večeras. Ali mama neće noće da se vrati. Mnogo je ljuta. Mnogo. Ja ću sutra da je odljutim. Ali ako me pustiš da ostanem večeras. I evo, ovo što sad radim, jeste da pokušavam da učinim bar nešto kako valja. Na kraju. Ali tu? Tu je. Nemanja, si dobro? Jesu. Ajde, moramo da idemo u bolnicu. Ajde. Evo te patika, buci patike. Buci patike, idemo. Da zovem taksi. Mama nas čeka dole. I nemoj, molim te da ideš sa nama. Ako možeš toliko da mi učiniš. Dođi kasnije. Ćao. Ajde. Thank you.
Ulazi unutra. Šta hoćeš ti? Jesam ti rekao da ću se javiti. Ulazi unutra, bre. Baš si poranio. Ajde. Pusti se, sedi. Pa to je onaj pištolj što sam ti ja dao. Da. Izvini, meni se pije kafa. Hoćeš ti kako kafu piješ? Nemam vremena. Dobro, dobro. Kako ti je sin? Čeka na novac za operaciju. Ne brini, bit će sve kao što smo se dogovorili. Došlo je do nekog zastoja manjeg, ali ja mislio sam da te nazovem za neki dan. Znam. Evo, ja sam došao da se ne mučiš. Vidiš, kakav si ti čovjek. Ti meni ne vjeruješ, a ja sam imao poverenje u tebe. Smiri se, čoveče, smiri se. Tebe izgleda ovo ubistvo baš onako... razvalilo, a? 30.000, kažeš, a? 27. 3 si mi dao. Morat ćeš da sačekaš da se otvori banka. Imaš ti štek neki? Za ovakve situacije, a? Da. 30.000. Može tvom detetu život da spasi. A nekom to ništa. Neki krš od auta vredi više. I ne vredi svaki život isto, to su Amerikanci zvanično potvrdili. Znaš? Posle 12. septembra porodice poginulih u Njujorku su dobile od američke države odštetu, ali nisu računali svaki život isto. Nego prema zaradi, razumeš? Naprimjer, Meksikanka čistačica, ko je jebe, $1,000. Činovnik, 100.000. Biznismen, normalno, 1.000.000. Ajde, bre! A bio je gad, ovaj Ivković. To je kući da mi uzme. Nisam jedini koga si zadužio, ali jedini plaćam. Govorio si mi kad smo razgovarali. Samo radi utiska, zvuči. Misle ljudi organizacija, ali ne, ja radim sam. Pa i ovo. Niko ne zna osim tebi i mene. Jedino što nisam nikad mogao, to je dubio čovjeka. Ne znam kako to neko može. Nije. Ali dođe takav trenutak. Šta je ovo? Gde su pare? To je sve što je on, 2000. Gde su pare, bre? Ti te ubijem! Šta ti misliš, da samo si ti u problemu? Odakle meni 30.000 eura, e? Pa nema zašta pas da me ujede. Evo, evo, hoćeš lažni, rodi se. Dužan sam pola miliona. Želim u životu samo da vratim dugo. Ubiću te. Pritisni taj umarač. Bolje me ti umi nego da me oni sveske na komadu. Thank you.
Molim. Halo, Mladene, gde si? Mladene, neko je uplatio na račun sve pare. Ne zna se ko je samo je uplatio. Halo, čuješ li me? Mladene? Halo, Mladene? Vi idete u sredu. Doktor je tamo sve zakazao. A ti? Ja moram da ostanem, da vratim dug. Kakav dug? Duguješ tamo nekom koji je uplatio novac? Da. A je li, je li on neki opasan tip, kriminalac ili... Ne. Pa dobro, Mladen, zašto mi ne kažeš kakav dug? Zašto mi ne kažeš sve? Sad još jednako nema nikakve veze. Ko je bila ona žena? To je žena... čijeg sam muža ubio. Za 30.000 evra. Jer sam bio unajmljen. Posle taj čovek koji je trebao da mi da pare, nestao. Ja sam ga tražio, našao sam ga. Ali on nije imao taj novac koji mi je obećao. Onda si mi ti javila da je ta žena... Jelena se zove. Da uplatila novac za Nemanjinu operaciju. Ja nju znam iz parka. Njena ćerka ide sa Nemanjom u školu. Eto to je. Da te ne poznajem. Znači, ti duguješ sad tvoj ženi? Dugujem. Dugujem, a ne znam kako to da vratim. Znaš, bio mali, želao sam, zamišljao sam da je život kao film i da možeš da ga vratiš i da ga zaustaviš kad hoćeš. I onda da kreneš odande gde si stao, dakle zaželiš. Čubujem sa Nemanjom, a ti idi, odmori se. Ja ne mogu da spavam.
Znam da ti je čudno što me vidiš. Ali ako mogu da uđem, molim te. Danas je bila operacija. Marija mi je javila da je sve dobro prošlo. Ja sam došao kod tebe da ti ispričam sve. Ovo je pištolj kojim sam ubio Petra. Idi. Samo idi. Molim te. Mislila sam, ako sam ikad srela nekog ko je dobar čovjek, onda si to ti. Baš ti. Thank you.
Thank you.